Ti lepo izgledaš. Koliko je Zvezdan imao godina ako je šamatorac? Ne razumem pitanje. Kad nisam to rekla, ja to rekla... Ne, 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 ja sam rekla da su to reči od Mione, da je ona svog dečka tako nazvala. Ja nemam ništa protiv razlike u godinama. Meni nije ljubav... Da, Zvezdan je stariji od mene 2-3 godine. Ja nisam taj stereotip u smislu da gledam da li neko ima 20 godina, a neko 40. Meni je to stvarno nebitno. Ljubav je ljubav. I ako se neko voli, ne možeš ti da odlučiš da ćeš da se zaljubiš u nekog ko je 3 godine stariji od tebe ili 13. Mislim, to je meni stvarno budalaština i nikada ljude nisam gledala. Nemaš problem s tim? Ne, ja sa tim zaista nemam problem. Mislim, vidi, znaš kako, sve je to negdje individualno. Naprimjer, imaš neko ko voli starije muškarce, imaš neko ko voli mlađe muškarce, meni je to potpuno nebitno. Ja to nikada nisam potencirala, da jesam rekla bih ili aludirala na to, samo sam rekla da mi nije normalno da neko kaže što je potpuno... Zamisli, ja sam sad sa svojim dečkom i stariji od mene lupam 20 godina. Kao što, ne znam, koliko stariji šao od mene? Koliko si šao? 20. Evo, 20 godina. I kada je bilo ono da moji gledaju kako me čereči i kako je bilo starac na televiziji, ali tako je bilo? Dobar dan, nemoj. E, kada je bilo to na intervju, verujem da se na to aludira, jedino što mi je sad ono u glavi, na što mogu da mislim, je sad kada meni nije normalno da ako ti je već neko partner sa kim si u vezi, s kim se ljubiš negde, prisan si, kažeš da ga voliš, nije mi normalno da to kažeš za svog partnera. Ako tako misliš, šta tražiš sa tim starcem, kako ga ti nazivaš? Pritom Šan izgleda kao starac, Šan ima 44 godine, izgleda kao da ima 23-5. Nebitno, ajde, ne preuveliča 30 godina. I to i jeste. Doduše mlađe. Dobro, nebitno, izgleda kao dečkić, lepo izgleda, lep čovjek, razumeš to? Negovanje, hvala, Majo. To je to. Pitanje za Mionu. Koliko si besna od 1 do 10 što te porodica od Ša tako ponizila, a trpiš njegove izlive besa? Kako me ponizila njegova porodica? Gledoci smatraju da jeste, valjda onim čestitkama. Pa niko nije ništa pričao o meni u čestitkama. Tako da, ne znam, a da jesu nešto napisali, ne bi mi... Pa nisu, šta indirektno, ništa nisu rekli, nisu za mene. Niko nije povedio, moji nisu tom gaču. Ništa za mene, tako da, koju smo poruku? A što je pročitao Milan, sinoć kad je bilo pitanje, kad se oglasio njegov otac i otac. Samo se pusti. Ja budala svaki put slušaj, znaš, žena nema pojma što priča. E, može mi ona da odgovori na... Pa nemam šta da kažem, ništa nisu napisali za mene i da jesu, okej, moji su, tako da... To je njihovo mišljenje. Misli se na njegovu porodicu? Pa znam, kažem, nisu ništa, ali i da jesu, mogu. Apsolutno meni to ne smeta, niti me remeti. Naravno, ne bi mi baš prijelo, ali šta sad ja tu mogu? A to što gledalac kaže da trpiš njegove izlive besa? Pa dobro, trpela. A opet nisi najpoželjnija snajka? Pa dobro, jesam trpela i trpe on moje isto nervoze često, tako da i promene ponašanja i svašta nešto, tako da nemam šta da dodam. Ali popravlja se, to je bitno. Da je gori, to bi bio problem. Dobro, žurka je prošla dobro. Da, s obzirom da se popravlja, napredujemo. Ja kažem, evo, sve je lepo objasnila, ja nema šta da dodam, kako se zove, ali moji stvarno nisu u fazonu da nekog ponižavaju sve to. Mogu da se ne slažu sa nekim stvarima, ali nekog da ponize nikad ne bi za 100 života. Mi nismo takva porodica, bukvalno nikog ne bi ni na koji način uvredili da je neki epitet uputili nekom. Nikada. Ja to garantujem, ja to tvrdim, stojim iza svojih reči, predobro ih poznajem, tako da nikad ne bi ponizili Mionu, a to što nisu pozdravili to, verovatno se oni ne slažu sa našim odnosom. Moji sa njenim ophođenjem prema meni, njeni sa mojim ophođenjem prema njoj. Obostrano. Obostrano, da, ali što je Miona rekla, trpili smo obostrano neke gluposti, ali smo rešili da sve to onako... sredimo i dovedemo u normalu i stvarno se trudimo i Bogu hvala ide nam, ali se stvarno trudimo onako. Hvala, Ša. Miona, još jedno pitanje za tebe. Vidjeli smo i na tebi i na Stanislavu da vam se svidjela slika, pogotovo što si bila u haljini u kojoj te isprati u elitu. Nije me ispratio toj haljini, to nije uopšte moja haljina, tako da je to glupost. A ja sam gledala sve slike, sve su mi slike bile, mislim, sebe sam gledala prvenstveno na slikama gde sam ja sam sebi bila prelepa na svakoj. I sve su mi slike generalno bile lepe, tako da, a haljina je Anitina, ponavljam se, nije apsolutno postojala za haljinom. Okej, hvala ti. Pitanje za Miljanu. Zašto ne podnosiš Anđelu i Anitu, uvek su bili okej prema tebi?
Ajde da ti se približi. Zašto ne podnosiš Anđele i Anitu? Uvek su bili okej prema tebi. Pa što dobar dan gledacima. Dobar dan i tebi. Znači moj da ti dam mikrofon. Ajde. Da, slišajte se, stvarno sada čujem bar nešto. Nije istina da ih ne podnosim. Došlo je do konflikta. Čuti, čuti, čuti šta. Došlo je do konflikta. Gdje se dogodilo? Ono se do mesta sam i sa Markom Đedovićem. Anđelo ju to poverilo. Ja to zaista nisam uradila. Onda mi non stop priča da ja njega provociram. Čekaj, čekaj, stišajte se, ajde da završi kad već nema glas. Kada bez me Teodora Čehojarović, a ja Teodoru volim, on to smatra provokacijom, volim njene pesme, a i sa njom sam bilo u zadruzi jedan. Apsolutno nemam ništa protiv njih. Izvini što ti se smeje. Ajde, nastavim. Nemam ništa protiv njih. Ja volim zdravu konkurenciju, znam da imaju ogromnu podršku, kao i ja. Moja mama je ukinula glas da ne može više. Više. Nemoj, Milena. Ovo je sad je ostala bez glasa i tako će biti do dalje. Znači moja mala sirena. Da, da. Ajde, Miljana. Da se odvijem. Smirite se. Od tuge i plača, urađa se polako, sam promukla. Što se tiče... Što se tiče Anđele i Anite, nije istina da ih ne podnosim. Ja volim zdravu konkurenciju, smatram ih konkurencijom, kao i oni mene. Ja znam koliku podršku imam. Desilo se sve od trenutka do mesta sa Fera, gde sam ja pokušavala Anđelu na sve moguće načine da objasnim da nisam to uradila. Kao što je sad situacija Mali Vuk i Lepi Mića, Anđela je poverovao u to, ja apsolutno ništa nemam protiv njih, čak mi je Anđela drag i zadrug je jedan, Anita mi je draga, ne može nikada da mi bude draga, ne mogu nikada da je volim, jer je bila sa mojom najvećom ljubavlju, da, Zolom, tako da mi je postala draga i počela sam da je počnem isključivo od kako je ušla u odnos sa Anđelom. Nemam apsolutno ništa protiv njih, oni, no, evo, vraća se polako. Oni non stop smatruju provokacijom kada pijem gasolina, bilo što od Teodora Čehojarovića, čak je rekao da će mi napraviti spisak, da neću spavati. Ja sam im rekao da im je bespotrebno ulazim u konflikt, da im konflikt sam uopšte nije potreban, kao ni meni sa njima. Imamo ovde dosta istih neprijatelja i nemamo potrebe mi da se svađamo. Ja sam realna kada su oni upravili iznese mišljenje, kada je ono bilo sa Mateom, iznosila sam mišljenje, a suštinski nemam apsolutno nemozite njima. Dragi su mi, Anđel mi je drag bio. On je rekao sam da neće nikakvu komunikaciju sa mnom. Haljine sam vratila jer mi se ne sviđa kako mi stoje. Ona je meni vratila kozmetiku. Onda ona, ja mislim da ona Anđelu prenosi dezinformacije i onda Anđela reaguje i dođe do svađe, do sukoba mišljenja između nas. Nikada nisu pale teške reči, ali kada se dogodilo ono sa skraćenim i Lipovačke noći, tada je poliven slučajno i njihov krevet gde su mi oni mnogo zamerili i rekli da im se ne obraćam. Ja, naravno, kad mi neko kaže da mu se ne obraćam. Ti to ispoštuješ. Naravno, ne obraćam i to. Hvala, Miljana. Pitanje za Đedovića. Anđelo ti je već privatno rekao da voli Anitu, pa zašto misliš da je se toliko boji da je kaže? Ja sam je to malo pre rekao, ali malo pre na ovim stepenicama i za sve ono, za svu onu nesigurnost koju ona ima u sebi, a zbog koje reaguje onako kako reaguje, to nema veze s njim i sa njegovim odnosom prema njoj. To ima veze sa onim što, evo što je i Miljana rekla, što su ovde ljudi za stolom rekli, pričama o ovome, onome, teorijama zavera i raznim budalaštinama. Znači, koje je ona čula, ona je na osnovu toga neku svoju nesigurnost u sebi napravila. Njega onda hvata na neke testove, na ovo, na ono. Verujem da on provaljuje, pa namerno ne pada na takve stvari. Jeste mi rekao to. Rekao mi je i ovaj, i pričao mi je i o negde kada smo se šalili. Maša, to Miljana nije rekao. Miljana je to čula od drugih. Da, ali si ti rekla ovde prekjuče njima. Ali sam čula od drugih. Da, da, pa dobro, nisi ti. Ne možeš ti to da ti se javi. A što mi je to njega? Ja treba da kažem koja osoba mi je rekla. Šta me briga? I kad? Ne znam. Ne mogu zato što je deo... Okej. Da, ovaj, tako da, ja sam i malo pre rekao Aniti, ona njemu zamerate neke stvari, zato što kod njega u razgovoru ne vidi negde njegove planove sa njom. Ja sam joj rekao da, eto, najbanalniji primer, kada smo se tu nešto zezali, kada je ona pričala, mi smo se šalili, on je rekao, ne jebaću ja napolju, ja rekao, nema veze, odavaću joj ja lokacije. I vozit ću je do tamo, nije problem nikakav. Tako da, rekao sam joj sve to malo pre ovde na ovome i jeste mi rekao da boli. A što je ne priznao? A? Što on ne kaže to?
Pa ne vidi. Neće svako u svakom trenutku i uvek sve da kaže. Posebno ne ovde, ali posebno ne u situacijama u kojima Anita doda negde gas. Aha, to si! Aha. Znači, osoba koja nije bila deo ovog projekta, a sada jeste, je pre samog realitija poslala poruku da će Anđelo ući i da će ući u odnos sa Anitom, da bi se matura izludala i da će za to dobiti 200.000 eura. Ma jer dobro, glupost. Da glupost. Okay. Nećemo da spominjemo. Ne vučete niko za jezik, to si ime rekao. To su budalaštine, to smo svima jasni da je to budalaštine. Tako da, jeste, možda neće ovde, možda neće na taj način, možda neće tako otvoreno, možda se čovek opekao. Pričao sam i njoj s njom tu na zidiću. Ja nisam neko ko će po svaku cenu sad da brani njega. Ona se izludi zato što je Mića mnogo puta mnogo grublje kaže ono što je ja. Znaš, moraš, ja je prvo smirim pa onda razgovaramo na drugačiji način i pričamo. Ona se razludi u tim određenim trenucima. Ja negde normalnije pričam s njom. Jeste, i za, mislim, ono što ja znam, ono što mi je on rekao, ja sam ju sve to na neki mirniji način kad se smirila sve rekao. Hvala. Tako da, ti. To je istina potpuno. Pitanje za Anitu. Šta imaš za reći što je Anđelo kod Darka rekao da se umara od tvojih hipotetičkih ljubomornih scena koje bi mogla da se desi kada izađete? Pa znam ja, pa mi pričamo o tome da on ne voli te ljubomorne scene, ne voli to ponašanje, da sve to može da ga ugošće, nije samo njega, nego sve osobe koje su tako od tih nekih stavova, tako da sve ja to znam, to je rekao on i meni, da prestanem sa mojim glupostima, sa filmovima, jer to može samo da pokvari naš odnos, kao eto i sad imamo svađu oko tih nekih gluposti, kao što je Marko rekao, nije zato što ja njemu verujem 100%, ali počela sam da sanjam ovo što ovi ljudi pričaju, to me umara za stolom što oni pričaju. Šta sereš prošle godine, bre, niko nije mogao od nikog da te odvoji, Marko bio novinar, bre, voditelj kad si tišao, niko nije ni mogao ni od Marka, ni od meni, ti kao sad veruješ u priče koje pričaju ljudi. Ja ne verujem. Evo da stavljujete na druge ljude i da veruješ i da ti pune glavu, tebe ne može Bog otac kad nešto naumiš da te ubede u nešto. Ovako, ja sam rekao, kao da drugi ljudi joj pune glavu utiču priče. Ne utiču ona. Pa što ti nisu uticali na mene i na Marka i na ostale? I na Bojana i ne znam na koga? Ne mogu me zajebaš, ti ne slušaš majku rođenu, a kamo li ovdje ukućane, brate? Ne slušam jer njih, njihova mišljenja ne utiče na mene. Ali mi negde, znači to ostaje u glavi, ja sanjam te gluposti, ja njemu verujem 100%. To što meni ne kaže da me voli, da ima emocije i bilo šta, on meni pokazuje delima. To osoba ne može da isfolira, znači ne može isfolira 100 života. Ja sam malo transparentnija, ja to pokazujem i ja to pričam. On je malo drugačiji, povučen je što se tiče tih stvari, ali ja vidim delima što on radi. Ovi ljudi pričaju, znači 5 mjeseci već jedno tisto i meni to ostane u glavi i onda meni to stvara neku paranoju. Što je malo pre rekla? Da se njemu dela razlikuju od reči. On ima grešku u delima. On je, znači, muškarac kako treba svaka žena da ima po mom mišljenju. Ali ovo što ljudi pričaju, meni to negde ostaje u glavi. Ja počnem da sanjam te gluposti i to mene opterećuje. A to što oni pričaju da može neko da utiče na mene, ne može ni majka rođena. Što ne uživaš ako ti je lepo? Pa uživam, ali eto, meni se negde skupe. Evo sad sam upravo dobila, ako ih zanima, više nisam u PMS-u, sad je taj proces. Sad je jasno šta ti je. Sad sam se malo smirila, ali sve utiče na mene, meni se sve to skupi i onda ja iskalim na njemu, nije zaslužio. Ali neka ih ovi isfrustrirani, nesrećni, ne komentariš ovako, nikad neće ni biti sretni sve dok se smeju drugima. Pa ti si nesrećna sama sa sobom, debilčino, jedna debila. Ja bih poželjela tebi da budeš ovako nesrećna. Koga bre vi farbate, kao utiče, šta kaže Miljana, Kačavenda, Matora, drugi ljudi, kao teorije, ona sanja. Pa ko veruješ, ne možeš da utiče na tebe, pogodak. Kako mene, ako nisi volela, nije moglo ništa da te odvoji ni od Marka Markovića, mene, a sad kao ljudi, kao i PMS. Ne, mogu da te pitam nešto, da li možeš da kapiraš da me boli kurac za tebe? Pa mene ne boli kurac, Nećeš da budeš bogougodan, nego si jedan lažov belosvjetski kao i on. Za tebe da. Bolje pričaj da. Nisi ni dobra, ni fina, nego si jedna lažovčina, nego se vodite pitanjima gledalcima da to tako treba da bude. Savjetujete se pre emisija, pa dođete ovdje, pričate kako bolje budite iskreni, pa kažite da, tako je, osjećam to, vidim ovo, nego tu kao svaljujete na nas. Kao ovi ljudi, jao, žrtvice, ovi ljudi mogu pričati što hoće. Nemoj da sereš, bre, budalo jedna. Pošto malo lekara, još se čudim ljudi koji su vama bliski, da vam vjeruju da vi stvarno kao vas
mogu da poremete ljudi? Mene ne možete poremeti, ja vidim da je njemu stalo za mene. Vama je interes i cilj isti, to se zna i vi to terate, brate, ima tako da bude, da se ruši se. Ali i dalje me boli kurac za tebe, nek' mi boli jasno. Koga boli kurac za te, boli kurac za mene? Mene ne boli kurac, evo do kraja ću ovako da se ponašam. Pa ti ćeš i u osnici u devet. Šta, ako te boli kurac, sad se raspravljaš sa mnom. Onda pustiš budalu da naprda i to je to. Ali ti ko će da se raspravljaš? Ko je sinočno, čim se Anđelo krenu ka Kačavendi, ti se raspravljaš sa mnom. Svaki put kad se Anđelo raspravlja, ti se... Ja se raspravljam s tom. Pa ti si se raspravljala sinoć sa mnom i svaki put. Ajde, pali, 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 pali. Pa ti si obolela. Boli me kurac za tebe, stvar ti... Ajmo, kretenko glupa. Na kraju će ovaj bogougodni da bude prosvetite sve, a ti ćeš i dalje da ostaneš lesnica bom. Znaš, to što sada ideš kao niz lako i to vidjet ćeš kako će da bude. A bež bre. Pa vidjet ćeš, beži bre. Ajde, bolesno. Idemo dalje, idemo dalje, da. Pitanje za Ša. Da li je normalno da ponavljaš stalno Mioni da kaže da je slika sa Stanislavom odvratna? A, to pa nije normalno, ali to su moje te faze gde ja hoću da isteram nekako svoje i umem da budem dosadan, umem da budem naporan, umem da preteram. A on ume da čuti i da se ne izjasni, a mene to još više onako nekako razbuca i to smo baš i malo pre na stepenicama komentarisali nevezano za tu temu, da sam takav kad neko čuti, ja hoću da dobijem odgovor, pa to ti je. Tako da jeste, preterujem, težak sam po tom pitanju, užasno mi je i to moram da menjam hitno, hitno, hitno. Slažem se. I još jedno pitanje za tebe. S obzirom da kažeš da su se sada slegle stvari između Mione i Stanislava, da li bi sada dozvolio Mioni da 7 dana ide na Rajsko ostrvo sa njim? Ali u nekom drugom životu. Nikada i da se sleglo i ne znam šta, nikada to ne bih dozvolio, niti bih pustio moju devojku sada, pogotovo to bi bila boleština najveća, to je najiskrenije. I da prođe 15 godina, ne bih da razgovaraju, da prođe 30 godina i da ne znam šta ne bih nikad, i da se rodim kao kornjača, i aligator, i kao miš, i kao zec, i kao vrabac. U suštini nikada, razumeli smo da. Nikada, to je bolest.